Misliš da ovdje što ćeš da kažeš da imaš ego, da si najjača, da ćeš ti sad ovdje sve da oboriš? Pa majke mi, pa jes tako, brat. Evo ga je kompleksaš. Koji kompleksaš? Jednostavno, kao kad ja nešto njoj kažem, njoj se to odbija, kao da ima neki obrambeni sistem, baciš loptu, ona se odbije. E, zato ja ne mogu da budem žrtva, što pričate. Baciš loptu, umjesto da uvati u ruku i kaže, e, kod mene je lopta, ajde da se igram. Ne, ona uzme i obrambeni sistem, ona se odbija u zid. Kao da pričaš, ne znam, vetru napad. Znači, ja se iskida, dakle, pričam s njom, iskido sam se napolju, ne pričam... I nisam te poslušala, jeli? Pa nije, nisi, brate, nisi. Čutim, čutim maksimalno, evo vidiš. Posle toga se poljubila s Munjom, baš si me poslušala onako, baš do jaja. Pre toga si mi rekao, paljba ti, ovdje na onoj pesmici. Pa paljba ti, to je bila fora. Pa sam ti opet prišla posle toga. Priča ovdje, da se smemo svi, ovo je zanimljiv program. Dobro, i bilo je, da, jeste, i bilo je super sve. Pa da, ali šta? Šta te, tebi je glupo zato što si ti ustala, rekla dve reči, niko ti nije tapšao, šta? Ne. Pa ne, pa kompleksiraš se. Vidiš kako pričaš gluposti, nije, bilo je super, bio je ti ekstra nastup. Ali je fora u tome, razumeš da ti meni daješ neke te signale da treba da odustanem i onda posle, kad odustanem, razumeš, kad me iskompleksiraš, jeste stoji, šta da radim? Pa kao i ti isto. Ti kad pričamo sami, ti si do jaja i dođeš ovdje, kreneš isto jedan dan kao on je super, drugi dan on je loš dečko. Znači ti isto tako pričaš kao što ja. Znači, mislim, kapiraš što ću ti kažem? Aj, budi otvoren, onda ti prvi. Pa gledaš svoje reče, razumeš? Pričat ćemo ti, ja, nije problem. Čini se da si ti kao neka školjka, a očekuješ od Ane da se ovoliko otvori, da ti pokaže sve svoje, da ti sve svoje prizne i kaže, pa da na osnovu toga ti vidiš da li ćeš malo da se otvoriš ili ne. Da. Pa dobro, dakle, ja sam takav tip osobe, ja sam malo i zatvoren, ne kažem, i nemam toliko emocije u sebi, radim na tome i sve to, ali jednostavno smatram da treba da prođe vreme. Ulaza sve vodolije. Ja sam išao po spavanju, nikad posle spava nisam doveo ni jednu kući devojku koju nisam poznao. Nikad u životu. Pa gde je Zlata da najuri metlom? Kako? Zlata da najuri metlom ili džogerom? Pa dobro, Zlata je drugi. Da. Imamo 8 meseci ovde i uopšte ne bih... Doveo sam kući, verujem, evo 3-4 devojke, ono, da ih upozna moja majka. Majke. Jer stvarno koga dovedem u kući, ta devojka je kvalitetna i to je to. Zato i kažem, zato i gledam tako. Svaka bi dovodio svaku devojku u kući, bilo bi baš bio šmeker. Meni jako neprijatno da priča se o njegovoj mami kad sam jako, jednostavno, moje godine se ovdje porede kao da ja imam 24 godina, kao da sam balavac, kao da sam ne znam ni ja šta. Ja te tako ne vidim uopšte. Ja znam s tvoje strane kako me ti gledaš, ali neki ljudi misle da sam ja ovdje balavac, da sam ja ovdje ušao dobar, fin, pa je glup. Jednostavno... Ali nije tako, naravno, da. Rekao si da bi Ana trebalo da bude sigurna u sebe, da ona to nije i da se zato dozvoljava sebi, da se spušta na nivoje drugih ljudi koji svašta kaže i tako dalje. Zar ne misliš da bi ti u tome mogao da joj pomogneš kada bi joj ti dao to što ona od tebe očekuje, bar u nekoj meri, da bi ona imala tu sigurnost i onda ne bi doticalo šta kaže Mrvica, šta kaže Đorđe i Pera Žika Mika, nego bi ona bila sigurna u sebe jer si joj ti pružio tu sigurnost. Da. Sa tim se slažem, dakle. Sigurno da bi je podigo samopouzdanje i da bi drugačije... Pa dobro, drugačije da bi funkcionisala ovdje, da. Jer bi onda bila prva, ali smatram da bi trebala i ona, pošto ima 31 godinu, da zna kako se funkcioniš ovdje, da zna i sama da se odbrani, da zna sve. Jednostavno, pa ona si te kako ekstra brani mnoge stvari i čuti, ona se super brani, a onda kada se brani tebi je to problem jer misliš da ona loš čovjek jer odgovara na uvrede, ona i daje uvrede, ali odgovara na te neke napade. Ja dođem na klupu dok smo sedeli zajedno, svaki put posle moje odbrane, same sebe njemu kažem, izvini, ja bi ga nemoj da mi zameriš. Ti se njemu pravdaš i izvinjavaš što se braniš od drugih ljudi. Pa da. Ne, jeste, par puta mi stvarno priča, ne mogu da kažem. Ona sa mnom ima skroz super odnos i sve to, ali jednostavno, ja sam takav, volim da sagledam cijelu situaciju, da vidim ko je kakav, šta je, to je to, tako sam uvijek i gledao. Kako se moja devojka sutra ponaša prema moje majci, kako prema ocu. Ali nije tu, ovo nisu ti ljudi od napolje. Okej, to je sve, kao što ne znam, jednostavno sam takav, čudan sam malo, ali sam takav, šta da radim. Prema Kadri, kako se ponašam prema tvojim prijateljima ovdje?
isto. Ali, ma ti si zaljubljena u njega. Znači, ona je toliko zaljubljena u njega, ona je obsednuta sa mnom. Ja se devojci ne obraćam, devojka ne prestaje da me komentariše, da mi dobacuje. Koja je devojka? Pa ova ovde, ova devojka. Pa koja, reci mi, zašto nisam čuo koja devojka ti dobacuje? Pa ova što sve vreme dobacuje, znate ko dobacuje sve vreme. Neću uopšte da pominjem njihova imena. Michael Jordan! Ne pominjem je, ne pominjem uopšte njihova imena. Njeno ime nije dostojno da izađe iz tvojih savršenih usta. Stvoren sam.